Dušan Stamenić, učenik četvrtog razreda Obrenovačke gimnazije, pobednik je ovogodišnjeg republičkog takmičenja iz sociologije. 24. marta na Filozofskom fakultetu u Beogradu ostavio je iza sebe najbolje mlade sociologe iz cele zemlje. Takmičenje je bilo sjajno, dakle, jedan festival mudrosti, da tako kažem, i mladosti. Moj rad je bio na temu nasilja, aktivizam i solidarnost kod srednjoškolaca u Srbiji i izgleda da sam dao najbolji odgovor na tu temu. Imali smo za zadatak da napišemo rad u pisanoj formi od najviše 16 strana koji smo predali komisiji na fakultetu u Beogradu. Oni su to nosili na dalje analize, dakle, izabrali su najbolji 10 prvo u Beogradu, a zatim najbolji 12 u Srbiji. Mi smo bili obavezi da te svoje radove predstavimo i usmeno, uz pomoć PowerPoint prezentacije, gde smo imali 10 minuta da govorimo nešto više o njima i nakon toga su sledila pitanja komisije. Dušan je dominirao prilikom prezentacije svog rada, što je potvrdila i komisija. Komisija, nakon što sam ja završio izlaganje, ostala bez reči. Do tada su postavljali pitanja, a onda kada sam ja ispričao svoje, uglavnom su davali hvalospeve. Tako da, osnovni argumenti su bili da je to bio zapravo najkompletniji rad, najsociološki rad na samom takmičenju i da je moja veština izlaganja bila verovatno najbolja. Profesor sociologije Ivan Jovanović mesec i po dana pripremao je Dušana za takmičenje. Kvalitativno se Dušan spremio odlično i on je jedno divno dete i sjajan kandidat u tom pogledu što vi ćete čuti njegovu izjavu, pa to je jedna elokvencija, erudicija, pismenost, ali i jedan kvalitet koji je naročito značajan, a to je sposobnost da sluša, ne da bude poslušan, već da sluša, i on je slušao sugestije i nije bilo sujete. Lane, kada smo organizovali svečanu akademiju povodom dana škole, učenici su kandidovali jednu lepu rečenicu: Obrenovac je srce Srbije, srce Obrenovca je gimnazija u Obrenovcu, i to je zapravo rečenica s kojom smo negde i išli i računali na nju kada smo išli na ovo takmičenje, u tom smislu što eto i u prethodne dve godine mi smo imali prvu i drugu nagradu i sada smo osvojili opet prvo mesto. Ljubav prema sociologiji, kako tvrdi Dušan, potiče od interesovanja za sve društvene nauke. Volim da se bavim podjednako i sociologijom, i istorijom, filozofijom, psihologijom. Ovaj put sam imao priliku da se takmičim iz sociologije i vrlo mi je drago što sam ostvario ovakav uspeh. Moj prvi plan trenutno je da upišem pravni fakultet u Beogradu, a nakon toga bih volio da se posvetim više naučnoj karijeri nego samom radu u pravu. Dušan je tokom školovanja učestvovao na takmičenjima iz istorije i geografije, a osvojena nagrada iz sociologije njemu je najvrednija i najdraža.